To Penelopice, pričamo ovde o životu, o rađanju, o lepim stvarima. Sa nama gospodin, naravno u Zoološkom vrtu se nalazimo, ovde je novi život nedavno započet, na svet je došla jedna dušanka, a o tome će nam nešto detaljnije reći naš sagovornik, gospodin doktor veterine, gospodin Jožef Ezveć. Dobro jutro. Dobro jutro želim. Gospodine Ezveć, evo vidimo ovde, hoćete nam reći o čemu je reč? Ba da, znači pre dva dana se otvorila naša bizonka i donela na svet dušanku. Mi smo to onako tako prekrstili, dušanku, znači imamo tele bizona, američkog bizona, koja je povukla gene svog tate. A treba da znamo da zašto je to tako vrlo bitno, odnosno zašto smo stavili akcenat na to, pošto tata je daleko, daleko svetlije boje nego u običajni bizoni. Znači, nego bizoni su onako tamne boje, tamne mrke boje, crne, kestenjaste boje, ali pa mi ovde vodimo kao da je beli bizon. Nije beli, naravno, onaj klasične bele boje, ali je... Nije albino životinje, ali je, onako možda da kažemo da je plav. Da, plavušan. Eto, vidimo, tata je pored mame, on nju čuva, molim jedan kadar na tatu, svaka mu čast, a svaka je čast mami na ovakvoj prinovi. Ona spava. Da, a kažite nam kakve su sad, šta se sad događa svi su mislili da je to neka milionska albino životinja koju možete da prodate i da vaskrsnete Zoološki vrt. Kamo sreće, znači nije albino životinja, ali moram da priznam, moram da kažem da je to stvarno retka pojava da bizon da bude ovako malo svetlije boje. Da smo sada u Severnoj Americi da gledamo krdo bizona kako se kreću, od nekoliko hiljada životinja, on bi nam odmah pao u oko. Prema tome, to je ipak retka pojava, ali nije albino životinja. Hvala vam mnogo, gospodine Ezveć, i samo da kažemo, evo, čestitamo još jednom roditeljima na ovoj prinovi i naravno Dušanka je novi stanovnik Zoološkog vrta u Beogradu, tako da slobodno možete da dođete i da je posetite. Mama je malo pre nju pokazala ovde pred kamerama svima, tako da ona je već navikla na sve. Slobodno dođite da je vidite. Studio Penelopice, Milomire, život se nastavlja.